Ovo sve da se čita. I prvo svima ljudi, Jovki, ovdje došao na klip, danas ćemo predstaviti ratnu igru For Honor, sa mnom je moj poseban gost, Liganj. Predstavi se narodu. Ćao ljudi, ja sam ovdje instruktor, učim ga da se nervira i da se manje nervira i nadamo se da će biti bolji. Mi smo sad ušli u game, igrica nije loša, sad... Ma ne laši. Sad treba da se bijemo s ovim ludacima. On sam se bije protiv njih. Dobro, -1. Opa, ovdje su četvorica, to mi treba, ljubavi se samog. Samo da me ovi mali ne ubiju, brate. Što će vjerovatno biti... A čeki, ja što udaram u ovaj pokretno sredstvo, ne skidamo ništa, brate. Da, ti mislim skidaš mu, ali jako malo, to... Bukvalno da udaraš, nećeš stići. Bolje ostavio me naše male da botkaju to. Nego ti ideš defenduješ broj 1, vidiš na mapi broj 1. Defendujem 1. Aha, dobro. Idem gor. Idem sad gor. Evo stepenice. Samo defenduješ tu zonu. Kako je mali kašinu, oni više uzimaju. Pa ne skidaju više, nego je njih 10 i svaki od njih da rokne po jednom. Znači 10 puta po 10 damage za 100, a ti brat jednom da udariš to je 15 damage možda, 20, zavisi. Mrci ne. Možda i 30, zavisi šta udaraš, razumiješ. Sada ti je najjači Highlander sa top heavyjem koji skida 38 damage, to ti je maltene trećina healtha. Ali jako je spor napad, može da se jako lako periuje. Unblockable je naravno, može da se izbegne isto jako lako. Aaaa, ovo je crko, brat. Poslije par udaraca on je odmah crkne, brat. Pa da. Vi kada ih pobijete, ja samo neću dati da se oživljavaju oni. Pa, jaoj. Moj me ubio, alo. A nije. Dobro, drugi sam, to nije loše za početak, ali brate, umro sam jedan red. Ubili me. A brate, na mene troje vamo biju. Ali najgore mi je to što me ne biju troje, nego me biju ovi mali pajkmeni, brate, njih ne možeš da izblokiraš. Može, brate. Ma može, ali brate moraš da znaš odakle te napada, to je glupo, na njih nemaš lock on. Ti ćeš mene... Došao je neki shifter tu da mi se gubi nešto. Ja ga ubio ko zec. Dobio sam 48 poena na njega. Bravo. Možda i budem prvi, ko zna. Možda, da vidim. Znači šta kažeš, ne dobijem ja puno ovih, a? Ma da, samo ti tuci ove male, brate, znači oni su meni toliko iritantni, ja na njih ne mogu i ne volim. Ali ima nešto da se stavi... Ne! Pa jebem vam mater, jel neko može nešto da radi u ovoj jebenoj igrici? Pa jebate lik ostavi ovaj... baner. Ja ubijam jednog s banerom, ovaj uzme baner ovdje i stavi, brate, a vas troje trkate kurac jedan drugom. Znači da vam uzmem i taj kill, ne zanimate me više. Oj jebote, ja moram još da buđem Raidera, on je slab, brate. Nije slab. Gdje je onaj heal jebote, šta je, aha. Šta tu sam oni štit? Heal ti je maltene ovdje kod mene. A ti si uzeo heal, jel? Ma nemaš ovdje bre heal, heal ti je zona koja te healu, eno gore brate stoji. Pa to je tražim. Dok ne skapiram kako se igra u igrici. Mislim, uskapirao sam al džabe kad teško mnogo.
baš. Ovo je jedna od najtežih igrica koju sam ikada igrao u svom životu. Pa verujem, brate. Zato što ti ovdje bitan tajming, bitno ti je sve, maltene. A ti nemaš tajming, nemaš... Pa jebi ga dok se ne uhodam, brate. Treba mi dosta vremena. Sad će ovaj mene da ubije jer ima ovih malih pajkmena oko njega. Jebali te pajkmeni. Te ubijem na brzaka. Evo ovdje se healuješ, ovdje gdje sam ja. Evo mi smo zauzeli ovo sad. Super. Izgubili ste samo keca, brate, sada da... Samo dvojku da odbranite. Evo ubio sam ga, mucao sam joj kill. Kakva sam ja džubre, namjerno je kratko dalo, svi ste vidi zgovna, tako da... A ne najjače dvojica na jedan, popušiš mi kurac. To je najlepše nešto, ako nema ovih njegovih pajkmena, onda odlično. Ne, nego dvojica su me napali, brate, ubili me. Koliko ja ne znam da igram ovu igricu, brate, ovo je strašno. Ja volim kada mi dođe dvojica, brate. Još što ne znam da igram ovo, brate. A dobro, naučit ćeš, brate, polako. Treći, a? Treći prijatelju, sad ću i tebe da bijem. Ja sam treći, a bio sam prvi. Ne, drugi sam bio. Ja sam, samo meni da dođe ovako bez njihovih ovih malih što botkaju je i meni super, brate. Meni ove mali njihovi najviše nerviraju. Četvrti, ajmo, idemo. Evo, mene još uvijek ovi mali pajkmeni botkaju, jebite se bre, jebem vam sve. Samo oni su mi, brate, problem, ovi veliki, brate, heroji, oni su, bre, glupi. Njih 1 na 4 mogu, ali mi dođu 4 ova mala pajkmena, ma bež, bre. Oni će više da me išibaju, brate. Evo to oni skinu, koliko, 12 healthy, a? 12 po basicu, brate, da. Po basicu, po udarcu. Opa, ćao! Allahu Akbar likše. Što kaže niga? Do jaja, brate, vratizam, volim. A dobro, on je crnac. Kako, brate, ako sam kliknuo srednji klik, treba da mu udari blok. Ovi kurvi, ona nam to ne uradi, brate. A zašto? Ne znam, pita je, brate. Znači, pazi, ja sam kliknuo srednji klik na jebenom mišu. On je krenuo da me napadne i on je mene ubio. A ja nije tada uradio to što sam ja njemu rekao da uradi. Koja je fora ove ustrane igrice, šta je, prevara neka, šta je? Da, jest prevara, da. Samo ne znaš da igraš, brate. Prihvati, brate, ne znaš da igraš, naučit ćeš i to je to, brate. A ne, brate, nego, znaš, nervira me to. Mislim će da ide ovamo, to ide. Opa, meni došli troje, brate moj. Tu sam ja, čekaj. Ma jok, razrče. Ja volim, ti znaš da ja volim kad mi dođe trojica, brate. Jebem ti mater. Sad si našao. Samo mu ne daj da uzme taj baner, brate, ne daj mu to da uzme. Ako ništa sve ih pobi, brate, i ne daj im samo to da uzmu. Uzeo ti jedan, krenuo da beži, idi stigni ga, brzo. Gdje otiš? Znači, eno ga, vidiš ga, brate, crveni kroz mapu, brate. Ne njega, pusti njega, izbegni njega. Gdje je otišao, ne znam gdje je otišao. Onom kurcu, brate, tamo trči, eno ga. Znači, taj baner uzmi i nosi ga, brate, što dalje. Da jebi tuču sa njima, brate, uzmi baner i beži. Baner ako stave, brate, bit će ti 10 puta teži game, razumeš? Gdje je baner, eno ga. Aaaa! Pa što ne uzme, ne razumem. Evo ja uzimam, ali tuci ovog da mogu da ga uzmem. Ali ne mene ti da tučiš, brate moj. Pa brate, ti stojiš tu, šta da radim ja?
Pa tu ti ga dozgo da ne bi mene zakačio, razumeš? Jesi A ne uzo? sa strane na koju sam ja, brate. Dobro, Jesam uzo sam ga. ubili smo, ajde, čuti. Jako sam sa desne svoje strane, ti znači ne udaraš sa tvoje desnog napada, razumeš, nego levo ili napred, brate, gore. A ne, kako si se zajebao. Mnogo si se zajebao što si se rodio. Prvi sam je, dobro je to. Nećeš još dugo. Mnogo zajebana igrica, mislim, ok, zanimljivo, ali je mnogo zajebana, brate, to je strašno. Pa koji ti kurac, bre, alo? Držim desni klik levi i neće da radi, brate. Rodio bi te, ali ima ovih malih pajkmena, oni me bio, brate, ne mogu. I mene, brate, jebo im pa smate. Čekaj, evo sad ću te oživim, stani. Dođe vamo da se healuješ, prati me. Stoji ovdje u ovaj krug. Ja idem tamo da ubijem ovo dvoje, troje što su tamo. A bre, tu ti jednog, brate, molim. Pa tučem jednog, ali ne mogu, obojica napadaju sa različitih strana i onda ne mogu. Evo mene, Jokić hit mene, desni, za 15 damage, brate. Nemoj mene da biješ, molim te, brate. Ko ništa imaš srednji klik pa onako da ga odneseš kao taksi, brate, u pičku materiju, pa ga odnesi tamo ga toci, brate. A ne mene, ti mene više biješ nego oni, evo te. Toxičan si, brate, mislim. Aj, jebem ti semenku krvavu. Znači ja sam više puta ovdje umro nego svi vi zajedno, brate. Koliko ja ne znam da igram ovu sramnu igricu. Strašno, brate. A i ti si isto mene više prebio nego njih. Brate, ja rokam njih, ali brate ti stojiš tu, ne znam što stojiš tu, brate. Pa stojim tu zato što imaš dvojicu, brate. Brate, jebi ga, brate, što to je glupo igrice što nisu ugasili to sranje, da ne može da se ovo sranje, ova govna. Tako kako ti meni interruptuješ napad, tako da, ono, ja kad krenem da ga udarim, ti mene interruptuješ. Ti meni prekineš napad i onda ja njega ni ne udarim, niti ga stanujem, niti što. Jao, čekaj da pustim ovo govno, vidiš da niko neće da pušta ovo. Puštaj, brate, pobi ove minijene male. Eto. Aaaa! O bre, jebem ti Jesu ma. probili, a? Probili su prvu, imamo još dve kapije. Dve? Mislim da ima još jedna. Još dve. A ovi plavi su naši, a? Da, plavi su uvek naši. A da bacim ja, ovo ima 4, ono vatru kao da bacim. Misliš, šta da baciš? To, može. To je vjerovatno baciš onaj, kako se zove to? Ja sam ubio ovog debila. Budala, ubio sam sebe. Kako? Bacio na pod neku bombu i nije pobegao iz range i ubila ga njegova sopstvena bomba. Naš lik, ovaj Orochi. Znate, zašto ne mogu da je uhvatim da je bacim u 3 pičke materne? Pa ne znam, igrali smo duele, brati. Vidio si, zato ja igram samo duel.
Nagazi slepac na moju zamku. Ja sam ga naveo da zgazi na nju. Treba je da mu seče stopalo. Jeste, da mu otkinem stopalo. Onda bi on pao i ne... Na mene ovdje trojica me čekaju, brate moj. Trči jebem ti mater vikingsku. Brate, mnogo zajebana igrica, brate. Trojica, brate, me bio i ja preživljavam. E pa novog ne znam da li ću moći preživjeti sada. Pomognem mi. Ma da. A da vidim ko je to? Pa ti se biješ jebote, odjebi od mene Aleksa u pičku materinu, skloni se, molim te. Jebote, ti me više biješ nego oni. Dobro nije, brate, ja sam udario onog lika. Ma udario si i mene, brate, ti si me zajebo. Nemoj više, kad vidiš da se bijem, stek beži od mene. Šta si se uz mene, bre, ko popčunom vrpcom vezva, beži, brate. Brate, ja udarim ovog majmuna i on uradi ono što on hoće. Ma udariš ti mene, brate. Odjebi. Kažem ti, znači kad se bijem s nekim beži negdje, skloni se, ne diraj. Ostavi me 1 na 1, ili 3 na 1 me ostavi, samo beži. E, on je tvoj beše, ajde. E, gdje im je ovaj? Evo im ga lik sa banerom, sad ću njega da... E, tako. Idem ja ovo donosim tamo na našu kapiju. Opa. Tako. Dobio sam 48 poena za ovog debelog. Bravo. A čekaj, zašto i mali skidaju više nego ja, brate? Kad udaram u ovaj... Ne znam, pitaj ih, brate. Beži od njega! A beži od njega, brate! O, 1 HP mu ostavim, brate. E, i opet me biješ. Pa, brate, jebi ga, ja sam njega... Pustio si ga, ja sam gubio, šta ćeš? Nisam ga pustio, nego je lik trčao kod tebi, brate. Nije teo da te bije sa mnom. Aleksel, ti treba health. E, tuci se sa tim malim. Samo tucite male, ne brini za health. I stoji ovdje u ovom zelenom. Kinuli smo im ono. Ma ko je prvi? A? Sad ćemo da vidimo, nemam pojma. Opa, vidi ti njega. A vidi ko ima najviše killova. A jebi ga. Opa, dobio sam 11. zvezdu na ovome. Ja sam to 12. nivo, na Raideru. Čekaj da vidim, progression. I ljudi, to bi bilo to što pričao klipa. Ako vam se video, nismo mogli više. Subscribe, mnogo dugo traje, nema veze, uglavnom bilo okej. Ja sam teška igra baš, ali dobro. Sa vama je bio Liganj i Jovke, u sledećeg klipa veliki srčan pozdrav.